Aleksa i Aleks. Ko je stariji od vas već? Ja sam. Ti. Ono što se često govore, treneri govore, uđete da uživate. Imam utisak da ste vi u prvom poluvremenu uživali. Da zaista sve sa tribine izgledalo lepo. Išao dobro pas. Iz drugog plana ste utrčavali golova koliko hoćeš, čak i dva. Možda i nepravedno poništena. Ali rekao bih da, nezavisno od protivnika, da ste danas baš igrali onako kako volimo da igrate. Pa jeste, imali smo dobar teren. Nismo potcenili protivnika, iako je tu gde jeste na tabeli. Ušli sa 100% u utakmicu i rešili je čak u prvih pola sata možda. Ono što radite, ta pas igra, potom iz drugog plana ulazak u 16 metara, sve to se danas videlo kao po knjizi, rekao bih. Pa jeste, tako je bilo. Od početka utakmice smo izašli, što se kaže, sa namerom da što pre rešimo utakmicu u našu korist, da ne potcenjujemo protivnika bez obzira što znamo da su oni što su poslednji na tabeli, što su faktički spali iz lige, ali mi se nismo bazirali na to. Izašli smo u najboljem mogućem sastavu, izašli smo visoko da što pre dajemo golovi, da što pre utakmicu prevedemo kraju. Kao što ste rekli, danas teren perfektno pripremljen, kišica je malo pomogla da se lopta još ubrza i naša ta igra je došla do izražaja danas najviše. Ono što sam napisao, to je da su većina golova pali po istom šablonu, utrčavanje iz drugog plana ili povratna lopta. Ovo tvoje sa leve strane u suprotni ugao i Đurovićev onaj evrogol, to je bilo malo drugačije, bilo je tu dosta solo igre. Imam utisak da si ti konkretno više lopti imao po boku ili sa ove strane, ali ono što je bilo dobro, to je da su i ti pasovi kroz sredinu urodili plodom. A jeste, to je neki naš stil igre, to radimo na treningu, to vežbamo preko nedelje i onda to trebamo i da pokažemo kad izađemo u utakmicu. Bilo je i nekih dela gde smo malo improvizovali, gde smo pustili mašti na volju, ali uglavnom da. Je to ono što mi radimo i što šef od nas traži. I vidim da je Lazar hteo malo da vas odmori, dolazi utakmica koja možda bude veoma bitna, ali o njoj nećemo sad. Verujem da je ovo što se danas odigrali, bez obzira kako Car Konstantin igra, da je ono što bi trebalo da se uvek igra uz ono, da nam je ovaj teren. Pa jeste, kao što rekli, eto, malo smo se mi odmorili, malo imamo i tu neku pretnju tih kartona, pa šef je malo odmorio nas, hteo je da malo ne ulazimo u neki rizik i sve to, i kako se zove, nadamo se da će se završi ovo kako treba, pošto vidimo da neki... I kao trener malo nervozan na 6-0 negodu. Nema veze, mislim da ne treba se bavimo time, utakmica, evo, pri kraju je, treba da završimo to kako treba i da se okrećemo drugim utakmice pa sledi. Dobro, momci, sve ide dobro, čekamo tu utakmicu, a potom taj finiš. Rekao bih da je ovo još jedna poruka iz Pirota fudbalskoj Srbiji, da se zna ko je ko. Pa jeste, do kraja idemo, mi se pitamo, ostale su još 4 utakmice, da to rešimo u svoju korist. I to je to, 4 pobede. Da, Aleksa, to je važno, mi se pitamo. Da, mi se pitamo do kraja, sve u našim rukama i imamo još 4 mala finala do našeg cilja. Ajde, samo napred. Hvala.